Teate i Nea princeza ovo su prve fotografije Filipove i Aleksandrine devojčice. Ponosni otac se obratio emotivnom porukom bivši reality par Filip car i Aleksandra Nikolić čekaju bebu, koja samo što nije došla na svet. Iako su njih dvoje odlučili da ne ostanu zajedno, Filip se neće odreći deteta. Sada je putem mreža podelio fotografiju sa ultrazvuka uz reči. Raste moja princeza, a sve je bilo propraćeno pesmom Dada Polumente. Za tebe uvek biću tu, a car se odlučio za refren. Za tebe uvek biću tu, se kraja sveta ja ću doći. Da te pokrijem u snu, da te zaglim u noći. Car je ovim gestom pokazao da jedva čeka svoju princezu i da ne može da dočeka da ona stigne. Car je nedavno putem TikToka gde važi za veoma aktivnog, prvi put progovori o prezimenu koje će nositi beba, ali i imenu koje su isprva zajedno smišljali. Da li će dete nositi tvoje prezime i da li ćeš učestvovati u davanju imena? Glasilo je pitanje, ja mislim da bi dete trebalo da nosi moje prezime i da je moje prezime samo po sebi toliko lepo, prepoznatljivo i posebno, Naravno da ću insistirati da dete nosi moje prezime. Ako Aleksandra ne bude htela da dete nosi moje prezime, neka nosi njeno, pa kasnije, kada dete poraste, neka odluči čije želi. Eventualno može imati i od mame i od tate rekao je bivši zadrugar. Car se dotakao i imena za čerkicu, te je istakao da ukoliko Aleksandra odluči neka joj da ime i po svojoj majici, spomenki. Naravno da mislim učestvovati u davanju imena. Video sam da je zadnji put Aleksandra rekla da će ona dati ime. Probaću nekako da joj kažem da se zajedno dogovorimo. Bilo je nekoliko imena koja su se svidela i meni i njoj, ali voleo bi da učestvujem u davanju imena. Iako ne budem učestvovao, neka je ono živo i zdravo. Ako hoće neka da ime spomenka samo da je živa i zdrava, kakvo god ime joj da nebitno zaključio je on. Za najnovije vesti kliknite zvon s like i subscribe.